Mi smo malo prva dva seta smo pustili da prođu, prošli smo pored ta prva dva seta i onda smo uložili mnogo energije da bismo, kako da kažem, izjednačili na 2-2. Dobro smo krenuli taj peti set i u suštini izborili smo se za 13-11 za nas. Nismo uspeli da prelomimo danas. Mislim da imamo za čin da žalimo. Mislim da nismo bili uopšte inferiorni u odnosu na Partizan u jednom elementu. I ostaje žal eto za tih 13-11 koje smo možda mogli da pretočimo u neka naša dva boda, ali sport je to, derbi je to, idemo dalje i moramo da nastavimo da radimo.